U svojim govorima uvek sam se trudio, da li na odborima ili ovde u plenumu, da pored kritike upućene vladi uvek dajem i predloge kako bi u datom trenutku rešavali neke probleme. Tako će biti i danas. Naime, odmah posle strašne tragedije u osnovnoj školi Vladislav Ribnikar, predsednik Republike Aleksandar Vučić na ko zna kojoj konferenciji za štampu je izneo 10 predloga kako treba smanjiti nasilje u Srbiji. Pored oduzimanja i vraćanja oružja, po tačkom 8 je predložio da se u srednjim školama uvede testiranje na narkotike i to u periodu na svakih 6 meseci. Demokratska stranka se slaže da treba uvesti testiranje na narkotike, međutim treba to raditi sasvim drugačijim redom. Mi, odnosno ja, više nego ikad sam siguran da izvor svih problema u Srbiji se nalazi ovde u Skupštini, u Vladi Republike Srbije i u medijima. Tako treba da krene i testiranje na narkotike. Od narodnih poslanika preko Vlade Republike Srbije do medija. Danas u Srbiji dva najopasnija zanimanja su političar i novinar. I svi znate da danas svako može da bude i političar i novinar i iz toga potiču svi ovi problemi. Posle testiranja 250 narodnih poslanika na narkotike treba da pređemo na sve članove vlade. Sećate se u prošlom, u vrlo skoroj prošlosti, kako je policijski mađarski pas reagovao kada se sreo sa našim tadašnjim ministrom unutrašnjih poslova Aleksandrom Vulinom. Pas je bio izbezumljen. Svi Mađari nam se smeju i do dan danas sam čuo da pas nije uspeo da se oporavi od bolesti zavisnosti i trenutno se nalazi na lečenju u nekom životinskom centru u Moskvi. Dalje, posle političara treba da krenemo sa testiranjem članova svih javnih preduzeća i svih javnih ustanova. Pogotovo treba testirati predsednika Privredne komore Marka Čadeža. Meni ne smeta što on lakira nokte, ali imam sumnju na njegovo ponašanje prilikom gostovanja na televiziji. Svi privrednici u Republici Srbiji plaćaju ogromne članarine Privrednoj komori Srbije i ne znam kako se taj novac troši. Posle toga treba krenuti testiranje medija, kako štampanih, tako i televizija. Od vlasnika televizija, od Željka Mitrovića, preko Milomira Marića, pa sve do ovih, kako se zove, tajkunski, kako ih vi nazivate, medija, kako se ovaj zove, Šolak. Ako ne možete da ga uvatite i da ga istestirate, raspišite poternicu preko Interpola, mislim da će vam ga Englezi rado izručiti. E, kada budemo završili ta testiranja, tek onda imamo pravo da pređemo na decu u srednjim školama. Dosta smo ih ponižavali. Dosta smo ih ponižavali, pa sada ličnim primjerom, kada budemo istestirali sebe, onda možemo da pređemo i na tu decu. Deci u škole se ne šalje ovaj Kristijan Golubović. Deci u školama se ne šalje Miša Vacić. To je bilo kompletno vreme poslaničke grupe. Deci u školama se šalje najbolji računari, pametne table, najbolje knjige, najbolji učitelji, profesori, nastavnici koji će ih naučiti novim vrednostima. Deci u škole se ne šalje policija, deci u školama se šalje ljubav kako bi ta deca...